nedeljno popodne nije uticalo na kovačičke mališane da obuku svoje narodne nošnje i još jednu godinu zaredom zaigraju na dečjoj svadbi pred prepunom salom Doma kulture 3. oktobar. Marijana Meliš, pomoćnica predsjednika opštine Kovačica, dodelila je nagradu dečjoj svadbi i Pavelu Balaš za sav napor koji su do sada uložili prilikom organizacije ove manifestacije. Kovačica znovu otvorila svoje brane. Kovačica je ponovo otvorila svoja vrata novoj manifestaciji. Hvala organizatorima koji ne štede svoju silu i napore da organizuju ovako lep povratak u prošlost. Tako i to krasni navrat do minulosti. Pavel Balaš, predsjednik memorialnog centra dr. Janko Bulig, istakao je da ovo priznanje pripada svima, ne samo ovoj deci, nego i deci koja su već porasla, a nekada su bila deo ove manifestacije. Njegova ekscelencija, ambasador Slovačke Republike u Beogradu, Fedor Rosoha, zahvalio je svim organizatorima i učesnicima na entuzijazmu i na taj način otvorio 14. dečju svadbu. Investicija do vzdelania je jedna z najlepších investícií. Investícia do kultúrneho vzdelania. Investícia obrazovania je jedna od najlepších investícií. Investícia kulturnog obrazovania ima isto jako veliki značaj, jer ovi ljudi prezentuju i poznaju kulturu. Svoje istorijsko znanje povezuju sa nama, našim precima, i verujem da će ga zadržati i u budućnosti. Verím, že ho budu udržavať aj do budúcnosti. Publika je uživala u svadbenim običajima koji su nekada davno na svim slovačkim svadbama bili ispoštovani, a danas su već zaboravljeni.